Ćao ljudi, danas vam snimam Get Ready With Me i kako se ja to šminkam ovako. Izgledam jako loše. Koža mi je trenutno malo upitna, tako da... A krenut ćemo sa puderom. Ja sam bila na žurci pre neki dan i jako sam promukla. Krenut ćemo s puderom. Koristim ovaj Bourjois Healthy Mix. Inače, kao... Inače, ako vidite da je kvalitet malo lošiji, to je zato što snimam sa telefonom posle kao mnogo vremena. Zato što mi je kamera nešto zabola ili je prazna baterija, ne znam što je u pitanju. Pa kao... Snimam telefonom. Cementiramo se, naravno. Mogla bi da vam pričam neki story time, ali ne znam točno koje. A meni su ovi videi uvijek bili prezanimljivi, mislim kad sam bila mala. Baš sam voljela da gledam ove youtuberke, kako se šminkaju. To mi je bio kao jedin izvor zabave. Inače, ako čujete ovako malo sam promukla, ne malo, nego kao glas mi zvuči kriminalno. Pitam je Bourjois korektor. Slay, focus slay. iPhone 14 objasnio. Uglavnom sam rasejana, krenula sam u teretanu. Nisam otišla u teretanu, ima godinu dana. I sad sam ponovo krenula, tako da... do leta, ono, bar još malo da se dovedemo u red. Glas mi je jako promukao, to sam krenula da pričam. Pre neki dan sam bila na žurci. Žurka je bila, mislim, ne mogu da kažem da je bila krš, ali bila je krš. I drugarici ja smo mislila da je jedini izvor naše zabave da pravimo budale od sebe. A pošto je meni uvek dosadno, mislim, ne mogu da kažem da mi je dosadno, ali kao kad ne pijem, bukvalno sam kroz ono... Šta sada radim, kao, šta ću ja ovdje ako ne pijem? To je naravno jako loše razmišljanje, ali kao bila sam u fazonu, ne pijem sigurno. Nemo što me smorilo, nemo što kao, ne mogu da budem pijena budala. I ovdje kad ne pijem, prosto jedini izvor zabave mi je da pravim neprijatne situacije, da budem ekstremno cringe. I da glumim budalu, znači kao derem se, skačem na pesme, znači ono kao čujem neku najgoru pesmu na svijetu. Ne znam da sam mrtva ili živa. Dani su bez broja, znači ono kao dani su bez broja. Ta pesma smorila i Boga i narod, pesma ono katastrofa, pre cringe, pre dosadna. Krene pesme kao... Pojete da koristite što više cringe dance move-a. What the fuck? Pojavite da budete kao da ste prepijani, ali kao uopšte niste pijani. Huda. Huda. I toliko sam skakala. Toliko... Gledaj što leti. Leti. Uđe mi u oko. Cijelo večer sam bila toliko energična i toliko sam bila kao skakala. Ja sam bukvalno došla kući, ja sam se patusirala koliko sam bila umorna. Ja sam bila toliko retardirana na toj žurci i kao toliko sam se blamirala da sam ja se osjećala pijeno. Znači, ja sam bukvalno počela da sam pijena. Tako da, my point kao je da bukvalno ne morate da pijete. Ja sam bukvalno bila uzmano, ne mogu da se zabavim bez alkohola. To zvuči jako boomerski, ali je istina. Ne treba ti alkohol da bi se zabavila. Neko mi je napisao na TikToku kako previše konturišem nos, ovo ono. Kao, da li mislite da me zanima? Pogledajte što mu ja radim. Ja bukvalno isilujem svoj nos. Meni se tako sviđa, sa svih strana bukvalno. I onda uzmem ovu spužvicu. Pokupim malo ovog setting pudera. I ovako ga doteram. Ja ne vidim problem. Tako da, eto, objasnila sam zašto mi je nestao glas. Zapravo nisam ni rekla, ali kao ekstremno sam se drala. Kao mnogo sam se drala. Koristim Hoola bronzer. Meni treba mnogo malo vremena da se našminkam. Ja se bukvalno našminkam za 5 minuta. Tako da, ako ovaj video bude treba 5 minuta, ja sam samo htjela da vam pokažem kako se ja šminkam. I da malo, kako se to kaže, pročakulamo. Jako mi je dosadno. Kao nije mi dosadno, lepo mi je u životu, ali mi je dosadno. Ako mi se neko mnogo svidi. Pogledaj što ja ličim ko su me tukli. Mislim, sad sam u toj kao... Sad sam u toj kao focusing on myself era, kao zato što me smara. Jer sam skapirala da će svi raskinuti. I onda kao... Ne bih baš da imam dečka. Dečko raskinuo sa mnom u decembru. Ja od tad... Moj game je nula. Nula. Nisam bila ni sa kim. Neko mi se nije nešto svidao. Mislim, kao bilo je tu kao neko nešto, a mi se ne sviđa. Na obrvu ću stavim ovaj NYX-ov kao
brow glue, kao verujte mi jako dobra stvar. Juče sam se farbala, sad sam ono blondina. Ne znam šta je poanta ovog videa, poanta ovog videa da vam ja pokažem kao moj makeup tutorial koji ja završim bukvalno za 10 minuta. Izgleda kao da sam smorena, kao da mi je energija na nuli, ali zaista nije, kao bukvalno bih pričala do sutra, samo me malo grlo peče i onda sam uzorom, ne mogu. Pošla sam simpom jednog youtubera, ako pogodite u komentarima, šta ću uraditi? Ništa neću uraditi, ali eto, pogađajte u komentarima koga sada simpujem, pošto ja uvijek imam nekog koga simpujem. Dior Backstage, rumenilo, ovo rumenilo mi je bukvalno najbolje na svijetu. Nekad sam bukvalno u zonu da ne mogu da se nagledam sebe koliko sam lepa, a naprimjer sad, sad sebi izgledam kao džubre. Sad sam u nekom zonu da stavim roza olovku na usta, kao plava roza, ne znam šta glumim, 840. Eto, bukvalno ono, samo slobodnom rukom, odokativno, mislim, vjerojatno zato i izgledam kao idiot, kao klovan koji je precrtao svoje usta. Umorila sam sad ovog pričanja, znači istrpela me. Onda, zatim stavljam ovaj Dior Lip Oil. Ne volim ništa lepljivo, ništa masno na ustima, ali ovo je kao stvarno dobra stvar. Da. Opet koristim Dior Backstage zato što sam trenutno u hype-u oko ove paletice, ne znam. I kao stavljam samo. A čuš, samo, stavljam svuda. Znači ovako ugao, ako to mi je kao omiljeno, ovdje da stavim. Znači bukvalno budem sebi 10 puta lepša kad stavim tu highlighter, nekako mi otvori oči. To, onda ovdje malo. Eto kako sam uspjela da napravim od sebe da ličim na nešto, bar se nadam da ličim na nešto. Eto tako, ovaj je bio jedan kratak Get Ready With Me. Nadam se da ste uživali, u komentarima mi obavezno pišite šta još želite da snimam, ja sve vrijeme lupam ovdje. U komentarima mi pišite šta još želite da vam snimam, ja ću to snimiti, pošto ću da se aktiviram na YouTube-u. A sad sam brzinski snimila ovaj Get Ready With Me, čisto malo da popričam s vama. To je bilo to, ako vam se svidio video, lajkujte ga, subscribeujte se na moj kanal, zapratite me na Instagramu, Elena Stojčevski, tamo kačem stalno neke gluposti. To je bilo to!